Сетам се времена каде су задруги биле отлонац и носилац полјопривредне производње на територији целог округа, не само во општини Пират. Имали смо јако добре задруге које су радиле и кроз ПИК 8. Септембар, касније и кроз ове задруге које су изашле из ПИК-а и у Димитровград смо имали изваредну задругу Стоцар, имали смо задругу Височким одородовцима, ПИК Бела Паланка, изузетно велика задруга која је била организована, правиле на 1000 хектара у Бабушници Дрвљаничка задруга. Будућност, на жалост, све је то, да кажем, нестало крајем 90-ти година прошлог века. Сад имамо неке задруге које покушавају да раде, које покушавају да обезбеде нека средства да анимирају полјопривредне производјаче, али ситуација у задругарству је апсолутно незадовољавајућа. Шта очекују задругари од основање овог савеза? Па, мислим да ќете членство привучи ако имате добре програме и ако имате добре активности, а пре свега ту мислим ако поново вратите неке старе вредности из задругарства, а то је да људима омогућите да на повољни начин долазе до репроматеријала, да им гарантујете откуп неких нихових полјопривредних производа, да им омогућавате као некада што сте имали и стручне службе са пуно агронома, да имају стално присутне агрономе и задруга који ће са њима сарађивати, који ће уговарати производњу, уговарати откуп полјопривредних производа. И ако у томе будете успели, значи да им организујете едукације, онда ћете имати, по мом мишљењу, вело брзо велики број шанси. Они који су на територију општине Пирот, шта могу да очекују од локалне самоуправе? Па, ми ћемо пратити ваш рад. Знате да постоје велико ограничење у локалним самоуправама око финансирања и да све захтеве које имате у вези неких ваших желја или планова и програма морате да доставите до краја октобра месеца за текуће године, за следећу годину. Значи, измена финансирања у буџету иду веома тешко, а од доношење закона о подстицајима у полјопривреди готово никако. Сами знате да је 31. јануара ове године усвојен закон о подстицајима у полјопривреди, где у члану 13 се говори о томе шта локална самоуправа и на који начин може да финансира из својих средства које одваја из свог буџета за развој полјопривреде. Ми у Фонду за развој полјопривреди имамо 50 милиона динара, и ми ћемо та средства углавном потрошити на финансирање ваше базе, значи производјача. Имамо читав сет мера које се исключиво односе на суфинансирање, куповина и набавки, јер немамо друге могућности да помажемо нашим производјачима. Значи, држава нам је забранила да се бавимо исплатом и премије за млеко и премије за квалитетна приплодна грла и да вам вршимо друга директна плаћања. Век имамо само одобрење да радимо суфинансирање ваших улагања. Навешћу вам само неколико примера. За куповину квалитетних приплодних права и јуница ми смо одвојили 11 милиона динара и планирамо да сваком овом производљачу који у 2013. години купи квалитетну приплодну јуницу, по тим се подразумева да има педигре и одредене производне карактеристике, локална самоуправа у Пироту ће извојити 50% од уговорене или на фактури цене максимално до 100.000 динара које му друго. Смасрам да је то велики бенефит и велики постицај за оне велике производјаче. Такве мере имамо и за производјаче који се бави ситним преживарима, за набавку приподног материјала у овчарству и у козарству је 5.000 динара по једном грлу. До 150.000 динара имамо суфинансирање за системе за наводњавање, за пчеларе и да не вршим сада промоцију нашег буџета. Наравно, натичемо, имамо и дела средстава које можемо да помогнемо и неке ваше активности. По тим најпре подразумевам, пошто се под мене ве долазили представници неких задруга, желе да имају, да формирају матичну службу, значи имамо могућности да помогнемо и дали матичне службе, али, кажем, на време требате да се пријавите да можемо да испланирамо средства, имамо могућности да помогнемо и око одржавање едукација, семинара и неких других предавања. У сваком случају, за сваки квалитетан рад који ќе ви у будућности пружати на терену и
i kroz saradnju sa poljoprivrednim proizvođačima, kažem, u organizovanju proizvodnje, u prodaji, u otkupu, mi ćemo biti tu da vam pomognemo, znači, ali sve u skladu sa zakonom.